Imam možda neka interesantna priča, možda će ti biti interesantno kako sam nosio burme da jedan momak zaruči devojku. Stvarno? Da, i to je skroz kraft priče jako, jer je bilo vrlo zahtevna ideja kako će se realizovati. Znaš? Sad, dok si upalio kamere, pa sad nema veze, ali momak i devojka su iz Lazarevca i njemu je jako značilo da on nju zaroči na Petrovaradinskoj tvrđavi. Dobro. Gde bi oni došli kao turistički to da obiđu, recimo u utorak ili u sredu prepodne, što je bilo vrlo čudno. I onda su došli skupa sa budućim kumovima, drugarima, sve, i sve je bilo kao izrežirano, sve smo znali to, ali devojka nije to znala. I čovek pošalje poštom prsten, neki s dijamantom ili šta ja znam, koju ja trebam dronom da donesem. I sad, da li da donese kod sata? Rekao, nemojte kod sata, bit će puno ljudi, bit će problem. Ajmo, recimo, tamo gde su umetnički ateljeji, tamo će biti bolje. Sve super, sve se organizuje, stigne prsten, mi potvrdimo, ja gledam vremensku prognozu, svaki dan će biti sve veći i veći vetar i jači. I sad postaje tu problem kako dostaviti prsten, da čovjek ne ispadne smešan, ili će vetar nositi prsten levo, desno, on će skakati, neće ga uhvatiti nikako. Da. I onda, tad sam imao fantom, koji je bio kao malo veći, ozbiljniji, i dogovorimo se gde će stati i sve skupa, međutim, ozbiljan je problem sa vetrom. Ja napravim test, ma kakvi prsten ne stoji nikako, on se leluje na 100 strana. Ali sad kako da ga skine, da ne dam čoveku makaze da ide po Petrovaradinskoj tvrđavi i bit će smešno. Namestim ja karabiner, uzmem od žene torbu jedno što ne nosi, sečem, zlatni karabiner, namestim prsten, super. I onda mi padne na pamet da, pošto da ne bi se pokvarila frizura, da ne bi dron svojom bukom to remetio taj trenutak, da pustim jako dugačku strunu, što znači nekih 7-8 metara, ali da na svakih metar vežem jednu veliku pecarošku olovicu. Tako da više nemam polugu od 7 metara koju vetar nosi kako god hoće, nego da izdelim to. Ali čekaj, baš ono olovo za Dunav ili one male, ne sitne kao... Olovo za Dunav koje je dugačko, onako, vrlo je to bilo elegantno i to je bilo upakovano da ne ide onako ružno. Znači sad više nisam imao jednu dugačku strunu od 7 metara, nego sam imao jednu od 7 od po metar. I onda su oni tamo došli, to je bilo kod ateljeja i dron doleći iz pravca Dunava, ja sam se sakrio iza zida pa sam malo gvirio šta se dešava. Međutim, toliko vetrovit dan da nije bilo nikog. I vidim da je devojci jako čudno šta traže na tvrđavi sami oni. Međutim, odlična je bila sinhronizacija, kumovi njihovi su mi pomogli. Iako nikad nisam vidio ljude, oni su poslali prsten poštom. I u jednom trenutku dolazi dron i ono kao, dron, vidi, neko nas snima. I onda se to spušta lagano, srećem ti gledaš preko daljinske sve to i vidim kad on to uspe da uzme, da otkači lepo, ja se sklonim, da nema buke. I onda naravno i snimim koji kadar te veritbe, koja je, Bogu hvala, prošla super i vidim da su se venčali posle godinu dana nakon toga, ali je bilo i zahtevno, prvo, tako, tehnički to kako napraviti, a onda s druge strane je bilo jako zahtevno, jer je stalno izlazilo upozorenje da je vetar izuzetno snažan. Rekao, sad ako propastim celu stvar, bit će katastrofa, jer su ljudi došli iz Lazarevca, znači nije mala stvar. Ali to je super priča. Pa da. Ali dobro, maltene, sad smo to i snimili. Pa sad smo snimili, ja sam pustio to pa ubaci. I evo, posle duže i sjajne uvodne priče, tu sam i ja da vam poželim dobar dan. Dobrodošli u emisiju Eren Crafts, ja sam Nemanja Grujin. U ovoj epizodi upoznaćete mog dragog kolegu Marka Stepanovića, koji je među prvima u Srbiji počeo da snima dronom. 1000 snimljenih venčanja, veliki projekti u kojima je učestvovao, modelarstvo i RC avioni, ali i urnebesne situacije koje su se dešavale iza kamera. To su priče koje ćete čuti u ovoj emisiji Eren Crafts-a. Uživajte! Marko, zdravo za početak. Zdravo. Predstavi nam se ko si i čime se baviš. Zdravo, ja sam Marko Stepanović, radim na televiziji Vojvodine kao montažer, a imam i svoju privatnu produkciju gde se bavim snimanjima i sa zemlje, i iz vazduha, radeći korporativne filmove ili neke svečanosti, zavisi kome šta angažuje. Kako se zove? MS Creative. Čisto da znamo kome da se obratimo.
Odakle ta ljubav za slikom i pokretom? Pa to je od malena, moj otac je radio na televiziji Vojvodine, sad je u penziji, kao snimatelj. I kod nas, kod kuće su se uvek provlačili neki fotoaparati, kamere, tako dalje, učestvovao u razvijanju crno-belih filmova, upadnem u onu mračnu sobu, popropastim sve, ili sam bio onako neki sad kao tu model za slikanje. A onda, kad je došlo ono doba VHS-a i otac kupio prvu kameru, tad nisu bile onako integrisane kamere da kaseta uđe u nju, nego je bila posebna kamera, a poseban je bio snimač. I ja sam bio onaj mali od palube koji je uvek išao na snimanjima i nosio taj snimač, jer mi smo tim kablom kao pupučanom vrpcom bili povezani. Sad, ja znam da on radi nešto vrlo važno, ali ja to ništa živo ne kapiram. I tako danima išli s jedne lokacije na drugu, snimali sve, a onda kad uđeš u montažu, onda ti vidiš zapravo kako se neka priča tu uobličava i onda možda radići skupa sa njim i slušajući njegove priče i stalno je bilo nešto vezano ili slikanje ili snimanje, se razvila i ta ljubav prema, pa na prvo mesto prema videokameri i snimanjima i tim odlaskom na teren, gde vi upoznajete stalno neke nove ljude. To je posao koji se iz dana u dan menja. Jednog dana ste poljoprivrednik, drugog dana ste inženjer, trećeg dana možete biti neki, ne znam, naučnik, ili da radite možda neku, ne znam, komunalne stvari, tako da je vrlo jedan interesantan posao i inspirativ. Koji put si prešao da bi stigao i do sveta dronova? Pa, pošto je moj otac Bata, svi ga znaju kao Bata, volao uvek neke tehničke stvari, novotarije, inovacije, sve i svašta, ali mislim da neke stvari iz detinjstva nikad nije uspeo onako da oživi, skroz kako je on to zamislio. Onda mu se stvorila sjajna prilika da kad sam ja malo odrastao, on skupa zajedno sa mnom počne da se bavi RC modelarstvom. Sam ja bio sjajan izgovor, zapravo to je bilo mnogo više njega interesa. I onda negde tu oko 97. 98. smo nabavili prvi RC model iz firme Graupner, koji je bio neka Cessna, niskokrilac, fantastičan avion, on je stigao polugotov, svi smo došli gledali to u čudu, avion sa daljinskim, sa motorom, na unutrašnje sagorevanje, sa komandama, znači vertikalac, eleron, sve to. I to smo onako, niko to do sad tad nije se niti bavio, nismo mi nekog videli, niti smo znali u Novom Sadu. Čuli smo da postoje neki klubovi, ali je bilo onako dosta to grlom u jagodu, što se kaže, pa vidjet ćemo sad šta će biti. I to je otac sklapao, ja naravno gledao kao i ovo za snimanje sve tako preko ramena, jednog dana ću i ja poleteti. I kad je to sve bilo sređeno i namešteno, isprobano, sve po uputstvu kako treba, prvi let je obavljen svečano na keju. Znači tu sad gde je Šodroš, tu je bila jedan kej, jedna veća pista, i tu smo krenuli, šteperica radi, gledamo prvi let i klasična greška, prevlačenje, stalling, 4 sekunde, avion uparan parčet. Ne baš tako, moglo se opraviti i to, nije baš bilo tako strašno, ali je bilo ovako jedno razočarenje da vi vidite da, pored toga što ste ga napravili, vi morate da imate jedno ozbiljno znanje za letenje. I onda drugi let, možda 10 sekundi, treći minut, ali stalno padovi. Stalno padovi. I onda su došle te nesrećne 90. Međutim, ta želja za avionima i za letenjem kod mog oca je bila toliko velika da i pored svih tih sankcija nekako se dolazilo do balase, do materijala, do motora. Ta flota je narasla na toliko da kad sam se ja iselio i oženio, moja soba je postala hangar za avione. Tu se svašta izređalo, od jedrilica, aviona, helikoptera, sve što je moglo da leti prošlo je kroz našu kuću. Tako da davno, pre nego što su uopšte i dronovi postojali, mi smo imali te, avione na daljinsko upravljanje. Od svega toga meni se nekako najviše dopale jedrilice. Zato što su znatno sporije,
zato što moraš znati kako ide vetar, kako duva, kako se ponaša i one su klasifikovane, da li su termalne, pa se leti na termalnim stubovima, da li možda više vetar odgovara, da li su one za padine koji baš kod nas nešto ni nema, ali koje idu sa tih strana, ili su možda jedrilice sa elektromotorom, pa vi dobijete visinu. Pa tu su čekrci, to je cela jedna filozofija i onda je jedino utočište za nas ispalo je zapravo aerodrom Čenej sportski. I tamo smo redovno odlazili i od malih aviona, od možda 70 cm raspona krila do velikih jedrilica od 3 metra raspona krila. Neke je i moj otac pravio od nule i onda sam napokon stasao da dobijem ja svoju prvu jedrilicu. To je neki Moskito s kojim sam bio izuzetno zadovoljan. To je nešto što je bilo kao od kluba odbačeno, pa smo nas dvojica tu nešto popravljali, radili, lepili. Jedrilica sa izuzetnim letnim karakteristikama i tu sam uspeo čak na nekom takmičenju u strašnom vetru, gde sam prepoznao da to može biti taj vetar prednost, jer više termičkih tih stubova koji dižu te jedrilice nisu funkcionisali. Tu sam dobio drugo mesto, to mi je najbolji plasman ikad u životu, hvala. I dobio sam i neku plaketu i tako to je bilo wow, otac je naravno bio vrlo srećan i ponosan. Tako da, kada su se pojavili prvi dronovi, kad smo čuli, mi smo to već nešto imali jednu vrlo dobro teoretsku potporu iz svega toga. Međutim, ono što je bilo drugačije, ono što je bilo nešto sasvim novo, je da dron nije u stalnom pravolininskom kretanju. Dron stoji. Jer vi kad imate jedrilicu ili avion koji je na daljinskim komandama, vi stalno morate da mislite korak napred. Šta ćete vi sad uraditi dalje? Da li od vetra, prepreka, gomila faktora, međutim, dron može da stoji. To je bila revolucija. To sam treba da te pitam, razlike i prednosti. Pa razlike su ogromne. Ogromne, zato što ti prvi helikopteri koji smo imali, bilo je jedan veliki, onaj Bell 212, to je ono što gledate iz Vijetnama, onaj helikopter koji, kad je stigao, bio čudo. Njegovi kraci se okreću 500 km na čas. Sila izvlačenja tih rotora je ne znam koliko stotina kilograma. To je polumodel, polusprava koji može da te ubije. Zastrašujući. Oni su imali vrlo primitivne žiroskope. Oni nisu imali nikakav GPS pozicioniranje. Vi imate tamo, kao na pravom helikopteru, gas, kolektiv, rotor. Vi stalno radite, non stop su ruke u pokretu. Možda nešto najviše nalik savremenim FPV dronovima. To bi bilo tako. Sada. Međutim, kad su stigli prvi dronovi koji imaju GPS pozicioniranje, da vi njih dignete i on stoji u mestu, to je bilo potpuno novo saznanje. Da vi možete pustiti ruke i da će on sad tu stojati. To je bila revolucija. Da. I sada, prednosti jednih i drugih, pa dron je neuporedivo tehnološki sofisticiran i daleko lakši. Plus toga što je i sam način na koje stanice funkcionišu, pre je to bila frekventna modulacija, znači vrlo stare stvari, a ovo su sad već digitalne 2,4 GHz, veća prodornost, veći signal, veća sigurnost. Daleko je sad sve to sigurnije nego ono što je bilo pre. Međutim, ono što bi moglo da se nazove neka trauma i nešto što je stalno opterećujuće i nešto što te onako i dan danas tera da par puta promisliš šta ćeš uraditi, su te bezbrižni padovi aviona. Jer vi kad vama padne taj avion ili jedrilica, vi stalno to imate negde u podsvesti. Da nešto niste uradili dobro, da se niste dobro snašli, da ste izgubili brzinu, da se nešto desilo što kod drona ne može da se desi. Ali vas možda na neki način i ograničava da ne radite neke potencijalne gluposti i neke rizične stvari gde možete izgubiti dron. To ćemo posle malo pričati naravno. o tim padovima dronova. Aha. Hteo sam da te pitam još, koje su osnovne komponente jednog RC aviona i čemu služi? Znači, spomenuo si to već. Pa osnovne komponente svih tih aviona, recimo, je da vi, ukoliko je motor, avion, vi morate imati motor. Sad se on deli na dva dela. Jedno je motor sa unutrašnjim sagorevanjem, je li tako, metil, alkohol, ricinusovo ulje, pravi se smeša i kao za zoljicu ili tako. Ili je to elektromotor.
Pre su ti elektromotori bili veliki, kabasti, baterije ogromne kao cigle, vrlo nepraktično, sa malim autonomijom leta, a ovi sa motorom, sa unutrašnjim sagorevanjem, vi imate rezervoar i to. Imate stanicu koja je pre bila amplitudne modulacije, to je već tad u moje vreme bilo zastarelo, kasnije frekventne. Znači imate stanicu koja je predajnik i imate prijemnik u avionu. Znači prijemnik koji se vezuje na servo motore, koji upravljaju, znači, gasom od motora i upravljačkim površinama. Najosnovnije početnički imate na repu vertikalac, horizontalac i to je to, pa sad šta vam Bog da. A neki sofisticirani imaju i elerone. Početnička naša greška što smo mi kupovali avione koji su lepi. Pa će sad on lepo i leteti pošto je lep. E pa ne baš. Ispostavilo se da postoje trenažni avioni i da postoje neki koji su makete na ugledu na prave avione. Ovi koji su trenažni su po pravilu svi visokokrilci. I oni po pravilu imaju krila koje imaju oblik slova V, zato što im to daje i u trenucima kada se motor iz nekog razloga ugasi, njihova stabilnost je u vazduhu znatno veća. I oni imaju mogućnost planiranja i možete ih spustiti sa odgovarajućim uglom poniranja, kao i drilicu. Oni imaju velike točkove, znači nemate one kapotaže preko točkova, nemate te zaštitnike, nego to tako kao jedan traktor ozbiljnim točkovima, gde vi na svaku livadu možete da se spustite, gde se to dobro amortizuje. Imate veliku mogućnost da vi sad to neke osnovne te školske krugove, kako se oni zovu, znači sletanje, poletanje i kruženje oko piste, vrlo lako savladate. I sa samo vertikalcem i horizontalcem, gde vi to stalno morate nekako, tako, raditi. Onda kasnije vremenom, niskokrilci koji razvijaju veću brzinu, koji su sposobni za akrobacije, visokokrilac ne može uraditi neki valjak ili zahtevnu neku akrobaciju, može donekle, ali nije to ta priča, to je stvarno za obuku i znatno su sporiji, imate vremena za reagovanje i sve, dok niskokrilci imaju veću brzinu, vrlo limitiran tu mogućnost planiranja u slučaju da se ugasi motor da vi sletite. Točkovi su manji, znači treba vam neka betonska ili asfaltna pista ili trava koja je nekim idealnim uslovima, to baš kod nas nema. Ali otac je to savladao, sve to skupa, a meni su i drilice nekako bile interesantne, jer vi morate stalno voditi računa gde su ti termički stubovi, kako idu. Sve je znatno sporije, laganije, gledate gde su ptice, one koje opisuju krugove, idete tamo, uvek je to lepo. Sad je problem tu u celoj priči, što vi imate veliku autonomiju sa avionima, a i drilice nikad neće poleteti samo u ravnici. Vama treba vitlo. Znači, vi morate uzeti vitlo, to je veliki motor od Alnasera, izvučete akumulator iz kola, povežete klemne, razvučete strunu nekih 150 metara, gledate da nema korova, u slučaju kako prođe struna preko korova, puca ko ništa. I onda imate papučicu i preko kuturače se taj avion diže na nekih 150 metara, ima tehnika kad vi to stanete, kuka se otkači i vi sad lagano planirate i letite i taj let može biti 20, 30, 40 minuta bez problema, sad zavisi koliko ste vi vešti da koristite te termičkih stubova koje kod nas ima baš dosta i vrlo jedno lepo letenje, jedno, dva starta i vama je super. Šta ti je zanimljivije, letenje RC-tim i drilicama ili dronovima? Pa, iskreno interesantnije me dronovima. Iskreno. Znači, zato što za jedrilicu treba puno logistike. Vi imate puno pripreme, svega. Jedrilice uopšte nisu male. Za jedrilicu vam treba dobar auto. I vi na kraju postanete rob hobija. Jer sa rasponom krila od 2,5 metra, koje kad se rasklope, znači vama treba minimum 1,20 m, treba vam kofer da to prenesete, treba vam starter, treba vam vitlo. Sa modernim kolima skini stavi akumulator nije baš pametna varijanta, nije lako, znači morate imati poseban akumulator
Ili čak imate sad hidrilice sa elektromotorom koje idu, ali opet sve to nešto zahteva veliki prostor. Sada su vremenom dronovi postali znatno manji, praktičniji i svi mi volimo da putujemo i da podelimo neku uspomenu, ili tako? I sad zamislite da odete u Grčku i razlučete hidrilicu od 2,5 metra i letite sa plaže. To bi bila naučna fantastika. Ovako je sad to nekako mnogo dostupnije ljudima, mogu da ponesu to u jednoj maloj torbici i definitivno je lepša slika. Dobro, i tehnologija je napredovala. Pa daleko je to napredovala, da. A koja sigurnosna pravila tada je trebalo poštovati prilikom letenja RC avionima na javnim mestima? Je li postojalo nešto? A tad nije postojalo nikakvih regulacija. Tad je regulacija bila čisto onako tvoja lična savest. Sigurno je postojalo nešto napisano što niko živ nije znao. Međutim, niste tad mogli ni da letite te avione, niti su oni napravljeni da vi možete na nekim javnim površinama da letite. Vi ste uvek upućeni na neki aerodrom. Naš prvi start je bio na Keju, zato što je tada, na sreću, a danas na žalost, sportski aerodrom Čene bio vrlo živ. Tada je i poljoprivredna avijacija bila vrlo živa, vrlo aktivna, bilo je puno dešavanja, padobranci, jedriličari, amateri, piloti su se tamo skupljali, dnevno su imali svoje aktivnosti. Vremenom, kako je aerodrom na Čemeniju odumirao, najaktivniji su postali piloti modelari. 90-ih su najviše leteli modelari, niko drugi tamo nije dolazio. I onda više nije bilo potrebe da vidite sad neki Kej ili tako. Znači, vi ste, ako ste pilot RC aviona i ukoliko on prevazilazi te neke gabarite od pola metra, vi ste upućeni da morate otići na sportski aerodrom. Jer tamo imate i veliku letnu i poletnu stazu. Vi ne možete nikad reći tačno gde ćete kao s dronom se leteti. Niti postoji bilo kakva varijanta da vi imate home point gde ćete se vratiti. Vama treba prilazna putanja da možete sleteti. Ne možete vertikalno dole. Znači, vama treba bukvalno da imate mesto gde ćete vi gubiti visinu i spuštati se. Vi imate ovde urbane jezgrade, to vrlo nezahvalno nešto može da se desi. U to vreme nije bilo kakvih regulacija. Jel poznaješ neko ko se još time bavi, iz detinjstva pa do sada? Pa da, postoje mnogi ljudi koji su, gde sam ja stasao sa tim modelarima koji su stariji, koji su onako bili u to vreme autoriteti. Pa Jugoslavija tadašnja bila je jedna od zemalja koja je nosila silne trofeje iz tog domena. Znači i za RC avione i za slobodno leteće modele, to je sad jedna druga kategorija, tu se nisam bavio. Ali ima ljudi koji su imali vrlo veliku flotu, vrlo veliki zaljubljenici. Neki Jole Marold, on je imao replike pravih aviona, vrlo velike, sa ozbiljnim benzinskim motorima, sa ozbiljnim modelima, cela flota koja je bila onako. Ima ljudi koji imaju RC avione sa mlaznim motorima, pravim mlaznim motorima u Beogradu. Redovno se održavaju takmičenja u Valjevu, gde se skupe aerodrom Divci, gde se iz cele Srbije skupe aviomodelari. To je jedan ovako vrlo, vrlo reprezentativan događaj. Nema ih puno, ali su vredni. Ajde, pređemo i sad malo na tu priču u vezi sa dronovima. Da li je kupovina tvog prvog drona bila namenjena za hobi ili za posao? Pa kupovina prvog drona je u startu bila namenjena za posao. Naša ideja je bila, pošto je sad ta videoprodukcija već krenula, to se razvilo i to sam ja onako preuzeo. Otac je se spremao za penziju, a ja sam to imao. To je bila ideja da mi dodamo neku komparativnu prednost u odnosu na ostale. I čuli smo da to postoji, da to nešto se dešava, uglavnom je to na zapadu. Međutim, nismo mi tu znali nešto, Bog zna šta. I sa tog jednog druženja dolazi otac i kaže, nudi mi jedan čovjek iz Bačke Palanke dron da se zameni sa nama za jedan avion. Prvo, to je sjajno, ali avion je tvoj. Pa nema potrebe, sad imam 5-6 aviona. To je bio jedan vrlo lep, onako visokokrilac, neki Piper, to je bilo onako wow.
Kao, njemu to ništa specijalno, ne znači dosadan za letenje, pa ajde da mi uzmemo dron. Kao, pa ajde da uzmemo dron. Sad, mi znamo sve o avionima, zapravo on zna sve o avionima, a ja o dronovima gotovo ništa, a i on, ali to nešto kao radi. I odradi se ta trampa i stigne prvi dron u kuću. Koja je to godina bila? To je bila 2014. 2014. Stigne prvi dron u kuću, to je jedan RAM sa mestom za 6 motora. Gledamo, ništa nam živo nije jasno. Ima tu neko uputstvo, to je objašnjeno, to nešto radi. Pa dobro, ajde, vidjet ćemo sad. I onda vidimo zapravo da tu treba dobro motori, okej, sve ima je to jasno. Treba propeleri, zahvat. U RC avionima tačno se zna koji motor ima koji prečnik, kakav zahvat, sve. Ajde sad da naučimo nešto vezano za to. Stanica stigla, tu je prijemnik. Jasno, to je kao kod nas. Sad treba nabaviti GPS. Tad je već počeo da se javlja DJI, postojimo, ok, imamo GPS, imamo elektroniku, imamo sve, treba staviti kameru. To, srećom, imamo već GoPro je kupljen, sve je tu spremno. Baterije su bile vrlo velike, ozbiljnog kapaciteta, to je bilo skoro kao ciglicu da zakačite, koja nije sad kao sadašnjim dronovima gde vi imate ležište pa je stavite. Ne, to se drži čičak traka, obično. I velike noge dole, i mi to nekako uspemo da sklopimo. Međutim, stanica je velika, glomazna, ne možemo držati sad tako u rukama. Treba napraviti pult za stanicu. I to, najviše se otac bavio time, da se to dovede u red. Jedno mesec dana smo mi to sklapali i sklopimo. Prvi let, to je bilo na Limanu 1, tamo oko Stranda. Opet Kej. Opet Kej, pa to, mislim, pošto smo se navikli da padamo tamo, nije daleko kuća, pa ćemo ga nekako skupiti u kese, pa ćemo ga doneti. Međutim, prvi let prođe tu dosta dobro, to je bilo onako kreni, poleti, spusti, svi gledaju u čudu, niko nije video to, o dronovima, niko živ ništa tad nije znao. U čudu skupilo se sveta, napred, nazad, sve radi sjajno. Poleti, sleti, 5 metra napred, 5 metra nazad, ništa visoko, što kaže mama sinu pilotu, reti nisko i polako. Recept za katastrofu. Probali to sve je to lepo radilo. Nije bilo nikakvih problema, to sluša komande fine. Najčudesnija stvar što pustiš ruke, on stoji na mestu. Tad nije bilo u to vreme da vi kad poletite da uhvatite, ne znam, 20 i kusur satelita. 4 satelita, ma super, to je bilo vrhun. Premija. I sleti se. Sve je to funkcionisalo u tom trenutku preko nekih LED diodica koje su se palile, gasile, sad ja brojim koliko diodica, znači on je uhvatio GPS, koliko su upali ovog, to je to. Trebalo je staviti kameru, pošto to trebalo da bude prvo sredstvo za rad, ali vi morate da imate i TV predajnik i prijemnik na stanici da vidite šta tu snimate. Onda je trebalo staviti monitor koji je ovako veliki, to optereti celu stvar, sad pravi konzolu da možeš to da nosiš. Sve to bilo jako kabasto. Sve to bilo strašno veliko. To su početci. Da. Ta stanica je sama po sebi bilo ovako velika. Znači, dron je bio, pa 70 cm, ja mislim, u prečniku najmanje. Vrlo velik, vrlo kabast. Srećom imali karavan u to vreme, pa vi to kad stavite i 2-3 baterije i sve, autonomija leta mala, tu od 6 do 8 minuta, to vam je bilo sve što ste mogli da napravite. Međutim, javi se nepremostiv problem. Šta god da uradimo, slika nije dobra. Jer se stalno javlja gel efekat. Nemate interneta da pročitate. Imate nešto da pročitate, ali sve to jako šturo. I večito neke stranputice. Nisu dobri neki silent blokovi, amortizacija nije dobra. Stavljaj nove silent blokove. Treba uzeti ND filter. Ništa ne možete kupiti ovde, sve AliExpress, sve što naročito treba vam 3 nedelje da stigne, najmanje. I korak po korak vi to sklapate i na kraju cela stvar funkcioniše i da bi dobili neki dron koji radi, pa ja mislim da je prošlo minimum 3 meseca. Međutim, te sreće, tog oduševljenja, kad vi to vidite, da to funkcioniše i da radi,
to je bilo wow. Odjedan put vidite jedan potpuno drugi svet, potpuno drugi uglovi, vizura, sve. Šta god da uradite je vrlo atraktivno. Onda ste postali glavni. Onda vas zovu da radite veliko kolo za Guinnessovu knjigu rekorda. Onda radite Fruškogorske manastire, maraton Fruškogorski, onda radite svašta. Vrlo ste bitni. Svi kad vide da ste doneli pola šifanjera sa sobom, sa tim dronom, misle da je to neko ozbiljno čudo. Ali u tom trenutku to i jeste bilo čudo. Da, to jeste bilo tako. Jer to je ta priča, znači, svi smo se oduševljavali kad sam video prvi put, to je ogromno bilo i kao, šta je ovo? Da, znači sve to proverite, kablove, mnogo je to bilo i daleko više mehanike nego danas. Svaka baterija posebno, vi morate to, nije da će uklizati kako treba, vi to konektujete dobro, morate dobro povezati da ne izgubi slučajno da se ne otkači negde tokom leta, morate proveriti GoPro, gimbali u to vreme ni približno savršeni kao sada, ništa to nije išlo tako samo od sebe, trebalo je tu mnogo priprema. A od tolikog drona, koji sada dron koristiš? A od tada sam izmenio dosta dronova, svašta je tu prošlo i sad sam trenutno na DJI Mini 4 Pro, koji malte ne stane u dlan. I to je jedan fantastično i olakšanje za rad, a i taj dron sam po sebi za posao koji se ja bavim nudi, što se kaže, great value. Znači, on je jedan stvarno onako dron koji možete poneti da obavite i neko profesionalno snimanje, a i kad idete turistički da ga nosite sa sobom. A koje si sve imao još u međuvremenu? U međuvremenu smo izmenjali sve vrste fantoma koje su se pojavile, da bismo na kraju završili sa one 4 Advance, to znači nije Pro, razlika je isključivo nekim senzorima za prepreke, ali isto veliki čip sjajan, to je odličan dron sa sjajnim letnim karakteristikama, sa odličnom kamerom, stvarno izuzetna kamera, i u lošim svetlosnim uslovima i sve. Međutim, i on je se pokazao vremenom da je kabast, jer kako je rasla oprema za snimanje dronom, tako je takođe rasla i oprema za snimanje sa zemlje i onda ste na kraju postali roba opreme. Što je uslovilo da se stalno traži nešto manje. Pa je onda na kraju, onda smo prešli na R2S, koji je isto sjajan, mnogo manje, lakše se pakuje, staje u ranac, ne treba vam poseban kofer, sve. Ali je i on vremenom, on je bio jako dobar. Međutim, problem je postao sa baterijama koje su vremenom počele da se naduvavaju, da im se smanjuje kapacitet, da njihova nabavka počinje da bude malo teža. I onda kad se podvukla crta da bi nabavka novog seta baterija izašla kao novi dron, onda sam uzeo Mini 4 Pro. I nisam se pokajao. Spominjao si i drugu opremu sa zemlje. Koju sve opremu još koristiš? I tu je bio jedan dugačak razvojni put od nekih VHS kamera koju sam prvo kupio 98. Panasonicovu VHS kameru, to je bila sreća ogromna i onda se to posle menjalo Sonyjeve, da bi sad završio sa Sonyjevim aparatima, verovatno ona prva ljubav zaborava nema, sa Sonyjevih kamera, sada su Sonyjevi aparati, 3 aparata imam, sad svako snimanje je specifično, neki put nema potrebe nositi toliko aparata, neki put treba više, pa i vi imate sad više aparata za ovaj podcast, je li tako? Da. I tu je i rasveta, i mikrofoni, i gimbali, i slajderi, i podvodne kamere, i dronovi, bukvalno sve što jedna videoprodukcija može da zahteva, to imamo. Što je dobro i pohvalno. Da te pitam, cinematic dronovi ili FPV? Da li ti je zanimljiv svet FPV dronova i zašto nije? Pa, ne ide svaki ključ u svaku rupu. Znači, to ne ide tako. Znači, tačno se zna koji tip kadrova zahteva jedno snimanje, koji tip kadrova zahteva drugo snimanje. Ne možete raditi sad neki dokumentarni film, gde ćete prikazati neke manastire,
gde ćete prikazati neke, ne znam, radni proces, neki u hali, gde ćete ići sa FPV dronom. To ne ide. Gde očekujete neke cinematik, spore kadrove, to je to. Kad vi radite neke ekstremne sportove, kad radite neke vodopade, kada radite neku super žurku, onda je sjajan i FPV dron. Način rada jednog i drugog, i način snimanja, i način razmišljanja, uopšte kako ćete vi taj kadar komponovati, nije oprema, samo oprema po sebi bitna. Bitno je šta vi želite da prenesete poruku i šta želite da kažete. Ukoliko ste promašili poruku, oprema nije kriva. Jednostavno ste izabrali u tom trenutku pogrešan alat. Meni, posle toliko godina rada, sam se navikao na cinematic dronove. Mada u nekim situacijama FPV su apsolutno nezamenljivi. Vi nikad ne možete dobiti tu vizuru, taj subjektivni osjećaj kad vas FPV dron negde ponese i odvede sa cinematika, a i obrnuto. Vrhunska oprema ili znanje dron operatera sa kakvom takvom opremom koju ima? Pa kad bi trebalo birati između opreme i znanja, sigurno je znanje to koje će prevladati. Znači, vi, što u šali kažem, može neko i u kamen da kleše. Znači, oprema nije toliko bitna. Važna je da se uradi posao. Bez dobre opreme vi nikad ne možete dati neki kvalitet koji se zahteva od vas. Ali znanje je to koje je presudno da vi ispričate neku priču koju će nekom i u Srbiji i nekom u Nepalu biti apsolutno identično. Da će on to shvatiti sasvim jasno šta se tu dešava. A vi ako imate opremu koju biste samo ovako da pokažete da vi to nešto imate i da znate, da biste ostavili utisak nešto, a da vam je potreba tog klijenta potpuno sekundarna, pa vi ste apsolutno promašili priču. Pravo si. Da li koristiš dodatnu opremu, filtere, antene i koliko to utiče na kvalitet snimka? Mislim tu sad za dron, bilo koja oprema. Pa, koristio sam ND filtere, pojačivači antene nikad nisam koristio. To je nešto što onako što vam čuči u pozadini kada vi počinjete da gubite signal sa RC modelom. To je jedno vrlo traumatično iskustvo da vi njega vidite. Svesni ste da ste otišli malo predaleko, zbog tehničkih nesavršenosti on malo sluša, malo ne sluša, onda počinje više da ne sluša, onda totalno ne sluša i vi sad vidite kako on aterira zato što ste možda otišli 100 metara dalje. Nikad nisam bio pristalica toga da na klasična pitanja koliko ovaj dron može daleko, pa hajde da vidimo. To nikad nisam radio. Znači, nikad mi nije bilo ni namera da odletim tako daleko, da vidim to, da isprobam. Tako da sam od antena odustao, jer vidim na svakom, čak i na onom starom dronu, vi imate koja vam je jačina RC signala. I daleko je bolje fizički da se vi pomerite, da nešto snimite, nego da sad radite nešto. Ja ga razumem kad je neki objekat od interesa daleko, pa zbog vode ili zbog nečega to mora da se radi, ali sebe nikad nisam doveo u tu situaciju. ND filter je sjajna stvar u uslovima kada je sunce suviše jako, pa da ne dobijete onako onaj iskrzani pokret malo čudan, pa da idete preko šatera. To je sjajno i koristio sam DJI-eve filtere i nikad nisam imao sad to nekih problema. Ali ne u tipu da bi nešto farbao sliku, nego samo da bi smanjio shutter speed, to je da bi dobio glatki pokret. Jer to je iskustvo zato što radiš kao montažer još, tako da to je sve već višegodišnje iskustvo. Hajde da spomenemo i projekte u kojima si učestvovao ili si bio njihov nosilac. Koji ti je bio najzahtevniji projekat do sada? Pa, bilo je tu dosta projekata, bilo je interesantno, recimo, ja dosta volim da putujem. I volim da idem tako na neka mesta gde sad nisam bio i igrom prilika ili poslom sam upoznao dosta dobro istočnu Srbiju, oblast Đerdapa i tako dalje. I onda je bila potreba za jednu švajcarsku kompaniju
koja se bavi, koja posjeduje brodove putničke i krstare duž Dunava, da se snimi brod koji plovi, dolazi od Kladova, ulazi u Đerdapsku klisuru, veliki mali kazan prolazi Lepenski vir i kako isplovljava od Golubca dalje i do uzvodno prema Beogradu. To je bilo vrlo interesantno. Sad, zahtevalo je snimanje i sa zemlje i iz vazduha. Logistički je bilo zahtevno što taj brod je išao jako brzo. Nisam očekivao da će brod ići uzvodno tako brzo, ali je trebalo sva značajna mesta snimiti. Znači, prelazak i preko hidroelektrane, znači ne prevodnicu i ne hidroelektranu, to je objekat koji se ne snima, ali plovidba duž Đerdapa, veliki mali kazan, da se vidi Decebalova glava, uklesana u stenu s rumunske strane, gde oni pristaju u Donji Milanovac, kako izlaze, gde obilaze Lepenski vir, neke druge znamenitosti, i onda kako izlazi iz Tesnaca, je li tako, kako izlazi iz kanjona i isplovljava pored Golubačke tvrđave. Sve to bilo fino, imali smo veliku sreću, jer taj dan je bio izuzetno vetrovit. Međutim, u Đerdapskoj klisuri je bilo vreme potpuno drugačije, mi smo imali sunce, miran dan, sve, znači, uzvodno i nizvodno odatle je bilo katastrofa. Znači, apsolutno nisu postojali uslovi, tad je bilo to vrlo ovako, tu smo imali sreće velike. Takođe je bilo interesantna i priča kad smo radili za radio televiziju Vojvodine u jednoj koprodukciji gde se radio dokumentarac o životu i običajima Roma. I to je bio susret sa jednom kulturom koja je tu oko nas, znate, svi te ljude, međutim, oni su specifični, drugačiji i gde vi odete u njihova naselja, gde totalno nekako to drugačije funkcioniše, u njihove kuće, u čerge, bilo je tu dosta igranih nekih struktura, ali možda bilo onako najupečatljivije tu u Novom Sadu, u Velikom Ritu, gde kad sam došao sve namestio, nema nikog, sve je pusto, ulice su puste, sve. Međutim, u trenutku kad sam ja izvukao dron, za nekih 30 sekundi se skupilo preko 100 dece. Ja, da, i sreću, a? To je bilo strašno, ja sam sam poleteo dron, a onda su počeli da me vuku, da vide gde, šta, kako, jedan od pozadi, jedan od nazad, spuštaju ti stanicu, svi su oni bili dobronamerni, svi su oni to, ali to je za njih bila senzacija, međutim, izuzetno teško za rad. I onda to nekako, ja ni ne znam kako sam to spustio, ali bilo ovako jedno posebno iskustvo. I uspeli smo da napravimo sjajne kadrove i film je išao i na takmičenja i tako. Koje informacije o projektu moraš da znaš pre snimanja? Pa, na prvo mesto želim da znam koju poruku želi naručilac da prenese. To mi je ključno. Šta oni žele da postignu sa tim filmom? Znači, ne da oni kažu kakve bi kadrove voleli, to je na mene, nego šta oni to žele da istaknu. Da li je to sad neki njihov novi objekat, da li je sad to neka novi način obavljanja nekog posla, da li je to sad nešto reprezentativno, da oni tek kreću da se bave nečim i na taj način ja dobijem sliku šta to zapravo oni žele. Često se recimo radilo da se pravi neka hala nova, da se podiže most, da neke firme koje se do sad nisu bavile nekim tehnologijama usvajaju nove, pa da se sad to, pogotovo u građevini gde vi imate velike neki infrastrukturni projekat, recimo kao most, i to teško baš možete sa zemlje dočarati. Možete do nekla, ali ili kad su neke duže saobraćajnice, ili ako imate recimo neki, što se zove vangabaritni teret, znači ukoliko imate da se neko bavi proizvodnjom velikih kotlova i sad taj kotao koji izlazi iz fabrike, gde vi imate utisak kao da fabrika izlazi iz fabrike, jer to je jako veliko, ide na kamion, pa onda saobraćaj koji se zaustavlja, pa
putovanje toga, pa dizalice ogromne, 2 u paru koje dižu utovar na brod i sve. I onda kroz taj neki dogovor sa njima šta je to njima bitno, šta oni to žele zapravo da pokažu, ja već dobijam sliku kako u glavi, kako to treba da izgleda, kako bi to bilo najbolje snimiti. Svakako je važno otići i pogledati prvo teren, izviditi teren. Ne možete otići negde sad i vidite zapravo da ne postoje uslovi za rad. Je li tako? I koliko često odeš, mislim, koliko ranije odeš, da li dan ranije odeš negde ako je relativno blizu ili kako to ide, izviđanje terena, pa onda... Pa najviše volim da idem to sa naručiocem. I onda se to prilagodim njemu. Zato mi odemo zajedno i gde će on reći mi bismo teli to i to, a onda vi... To je nešto što sam naučio i možda je to neka glavna poruka za nekog ko bi voleo da se bavi time uz oca. Znači, vi sa zemlje morate imati već u glavi sliku šta ćete vidjeti iz vazduha. To je ono što je meni najviše pomoglo. Jer vi kad poletite, pa ćemo sada vidjeti šta ćemo i kako ćemo, pogotovo sa tim prvim dronovima gde vi imate 6 do 8 minuta autonomiju leta i posle toga morate dole. To je meni najviše pomoglo. Znači da u startu ja znam šta ću vidjeti. I onda sa naručiocem, kad odemo na neki teren gde se radi izviđanje, ja kažem šta možemo dobiti i šta ne možemo dobiti. Šta bi bilo dobro da se uradi na ovaj ili na onaj način. I to je vrlo, vrlo jasno svima onda šta je taj proizvod što će oni dobiti od vas. I onda dođe snimanje. Kako izgleda tvoja priprema pre odlaska na snimanje? Pa... haotično. Da, pa... pošto kako se vremenom usložnjava oprema i kako vremenom zahtevi stalno rastu. Znači, pre ste bilo dosta, dođete s dronom, pa vi ste došli, stvar je gotova. Možete nešto i snimiti, ali sad, bože moj. Međutim, sada to zahteva stalno podizanje te neke prečke vizualne estetike. Znači, da vi stalno morate tu vizualnu estetiku dizati gore. Sada, na koji način? Tako što ćete koristiti neke posebne objektive sa zemlje, tako što ćete koristiti akcione kamere na neobičnim mestima, tako što ćete nešto iz drona uraditi i snimiti. Što se tiče drona, znači, meni je ta sigurnost na prvo mesto. Apsolutno. Znači, to je još vremena tih aviona. Vi morate sve proveriti. Znači, svaki put se otvori, pregledaju se svi propeleri, da li su dobri. Znači, dron je izuzetno bezbedna i sigurna stvar. Daleko, daleko bezbednija od bicikla. Ukoliko ćete se pridržavati tih stvari koje su navedene. Znači, svi propeleri moraju da se provere, sve baterije da se vide da li su dobre, da li su nadovane, da li ima nekih oštećenja. Bilo kakva neka nesigurnost, to mora da se skloni. Jer je to najjeftinija stvar. Znači, to što ćete vi zameniti bateriju, uzeti drugu, promeniti propeler, uzeti drugi, to je najbezbednija stvar i najjeftinija stvar. Sve ostalo preko toga mnogo košta. Znači, prvo ta priprema, onda se gledaju da li imamo dovoljno baterija, da li su napunjene, da li mi trebaju neki filteri ili ne trebaju, neki put ne trebaju, ili ima dosta snimanja koje su u zatvorenom prostoru. Hale koje su ogromne, imaju dosta svetla, pa vama ni ne treba filter, ne treba vam ND filter, samo će vam smanjiti svetlo, vama treba svetlo, de facto. Kartice i tako dalje. Ali, znači, prvo je ono checking, znači, da li su sve bezbedonosne stvari proverene, pa onda tek idemo dalje. Imaju li klijenti nekad želju da snimiš kadar koji je možda nemoguće snimiti i šta tada uradiš? Pa da. Da li rastu očekivanja sada svako novo snimanje? Apsolutno, da, stalno. Međutim, tu je jako važno kako se vi postavite. Znači, klijenti mogu da imaju želje, oni su nešto videli, to im je atraktivno i sad je pitanje po koju cenu ćete vi to uraditi. Po meni se pokazalo najbolje da vi vrlo jasno povučete liniju šta mogu, a šta ne mogu. Šta je bezbedno, šta nije bezbedno i šta ja neću sigurno raditi. Jer ne postoji taj novac ili bilo šta da bi ja ugrozio nekog drugog, sebe,
opremu, apsolutno to ne. Jer posle toga će doći nešto još luđe. Tako da to jednostavno ne radim. Ta granica je vrlo, vrlo važna. Jedan put sam ozbiljno platio školu za to. Iako sam rekao da taj kadar je krajnje rizičan i da to neće biti dobro. Međutim, to su vam oni početci gde vi uvek gledate da ne izgubite posao, da vi ostavite utisak, da ste vi profesionalni, da ne ulazite u tako neke priče, nego da je saradnja s vama fina, jer ko zna koga će vas on preporučiti. Tako je, da. Jedan put sam prepoznao situaciju da neće biti dobra i da će situacija biti vrlo rizična i da može da dođe do pada drona. Međutim, klijent je to insistirao da se uradi. Priča je bila sledeća, da je jedna firma slavila svoju godišnjicu. Velika, uspešna firma, sve. I da su oni želeli da okupe svoj kolektiv i da puste balone. Tamo koliko ih ima, da svi puste balone, da baloni polete. Znači, baloni bolna tačka. Da. I to je bilo okej. Baloni su stigli, napunjeni helijumom, svi su bili lepi crveni, njih ima puno, firma je uspešna, Bogu hvala. I svi su imali one dugačke crvene uzice da se to vide, da im se vide lica s vazduha. Dron je bio pozicioniran statično, a ja sam snimao kamerom. I to vam je još jedan danak neiskustvu. Kad vi stalno želite da smanjite troškove, pa će i jedan čovek odraditi sve. Mada u toj situaciji niko to ne bi uspeo da spase. Baloni su poleteli na ugovoreni znak, međutim, vetar je duno i naneo ih ka dronu. Svi baloni su prošli, jedan je poslednji preleteo, međutim, uzica nije. Uzica se uplela u propeler i taj propeler je stao i dron je s neke visine od 15 metara pao dole i raspao se u parčad. Znači, ja ne znam kako nešto može tako da se dezintegriše, ali je moglo. Šteta je, znači, bila 100%. Pošto sam ja rekao da je to vrlo rizično i da to ne treba raditi, oni su insistirali. Kadar je sačuvan i ja sam od te firme dobio potpuno novi dron u kompenzaciji. Što je okej. Sa plaćenim svim troškovima, sve, ja sam dobio potpuno novi dron, tako da s njihove strane je bilo vrlo korektno. I to je poslednji put da sam sebe doveo u neku situaciju koja je iole rizična. Posle toga, apsolutno više takve stvari nisam radio. Zato što je jednostavno nijedan snimak nije dovoljno vredan da vi ugrozite i potencijalno ljude, sebe, opremu, bilo šta, da biste napravili takvu neku senzaciju. Snimaš i venčanja, otkud ti i u tom svetu? Pa da, venčanja su krenula kao nešto što bi se moglo reći nužno zlo. Jer kad smo krenuli moj otac kad je krenuo da se bavi tom videoprodukcijom, krajem 80-ih, početkom 90-ih, firme su funkcionisale, sve je bilo fino, jedan put kad su krenule sankcije, kad su krenule 90-te, sve je stalo, bukvalno sve. Ostala su samo venčanja. Ništa drugo više nije se snimalo. Ili ako jeste, to je bilo jako, jako malo, vrlo skromno i od toga se nije mogao nikakav biznis praviti. Tako da su ostale venčanja. Sticajem okolnosti, krenuli smo, onda smo se preorijentisali, prilagodili se zahtevima tržišta, što bi se reklo moderno. I onda je taj posao tako krenuo da raste i sve više i više i sada je to jedno onako od bitnih mojih grana čime se bavim i zahvaljujući venčanja proputovali smo od Švajcarske do Tajlanda, smo radili venčanja svuda. Evo, sad smo se vratili iz Crne Gore, radili tamo u Herceg-Novom. Znači, klijentela je drugačija malo, sve to zahtevnije i kao kad radite i firme i tu se isto podižu zahtevi. Znači, morate imati bežične mikrofone, morate ozvučiti muziku, morate ozvučiti mladence,
Ima dosta inostranih venčanja, vi upoznati se i sa njihovim običajima i sa njihovim zahtevima koji su sasvim drugačiji od naših, jel tako, i njihova organizacija je sasvim drugačija od naše. Takođe radimo i kod nas, tako da, eto, mogu da se pohvalim i tu jednom ovako zavidnom karijerom od preko 1000 snimljenih venčanja. Bravo, čestitam. Čekaj, a snimaš fotoaparatom ili i fotoaparatom i dronom? Snimam i fotoaparatom i dronom. I fotoaparatom i dronom. Sad zavisi, i tu isto je ovako, napravi se jedna, uvek postoji dogovor sa mladencima. Znači, šta bi oni želeli, kako bi voleli to da izgleda, šta. Neki put vam je neophodno da imate dron operatera kada oni hoće da se u isto vreme simultano i jedna i druga stvar snimaju. Međutim, ja nisam pristalica toga da, kad je recimo ceremonija venčanja kod matičara, kada je to napolju, ima dosta sad lepih venčanja koje se napolju i tako dalje, u nekim baštama, nekim vrtovima, tada leti i dron. Zato što je to kod nas i dalje atrakcija. Ja mislim da je sav akcenat na njima, da su oni tu centar pažnje i da je daleko bolje podići neku kameru visoko na stativ, pa namestiti neke lepe totale, nego da dron leti i sad ljudima skreće pažnju šta se sad tu dešava. Sada su ovi manji, DJI Mini 4 je znatno tiši u odnosu na one stare dronove koji su se čuli na 100 metara, tako da ste svi gledali gore, niko nije obraćao pažnju na mladence, deca su vikala i pravila tako tu atmosferu posebno. Mislim da taj trenutak zahteva da budu sa pažnjom na njima. Tako da u tom trenutku baš to ne, ali recimo da se dočara neki lepi ambijenti, da se dočaraju neka lepa imanja, salaši i tako dalje, apsolutno da, dron je u tim stvarima nezamenljiv. Kako je izgledalo tvoje prvo snimanje venčanja? Prvo snimanje venčanja? Se sećaš toga? Bilo je onda verovatno da jako davno. Kako da ne? To je bilo jedno krajnje traumatično iskustvo, ja mislim, za klijente. Ali i za mene. Pa da, zato što vi možete da se bavite nečim kao asistent. Pošto sam ja dugo godina pomagao ocu, išli po venčanjima, radili, gledao, znao sve običaje, znao sve napamet. Međutim, vi ako ne uzmete kameru u svoje ruke i ne napravite vi kadar, to, sam, to nije isto. Ja sam kupio u tom trenutku najmoderniju kameru koja se mogla kupiti. Znači, platio sam je debelo, štedeo za nju 1,5 godinu dana da bi to. I sad, kad vi to imate, a zapravo nemate baš neku ideju šta će biti kadar. Kako ćete to komponovati, kako ćete osvetliti. Tad kamere nisu bile tako osetljive, vi ste morali imati reflektor za to. Pa to je bilo, pogotovo je to jedna velika i dugačka priča kako se to radilo. Međutim, toliko sam imao veliku želju da to, sve moguće uglove uhvatim, da je to malte ne bilo negledljivo. I tu dolazite do toga da vi morate zapravo par puta da nešto uprskate, da biste napravili da to izgleda. Srećom, postoji montaža, vi možete to u montaži srediti. Srećemo mi to u montaži. Tako da je to na kraju i bilo i sređeno kako treba, međutim, ta prve dve nisu bile baš za pohvalu. Šta je najvažnije da kadar prenese kada je u pitanju venčanje? Emocija, lokacija, spektakl? Pa po meni je najvažnije da se prenese emocija. Emocija. To je nešto što vi ne možete, to je ono zašto vas ljudi angažuju, svesno ili nesvesno. Ako pravite spektakl, to je sjajno možda za neko ko te ljudi ni ne zna. Gde će neko na nekoj društvenoj mreži videti, ovo je baš nešto neobično, interesantno, možda će vas pozvati bez da ima bilo kakvog kontakta sa njima. Ako lokacija, pa znači ljudima svakako lokacija, vi morate imati par nekih opisnih kadrova. Međutim, ta emocija koju vi sačuvate, to je ono zapravo što će se pamtiti. Jer svi mi nešto
kao zapamtit ćemo, pa naravno. Na kraju se pamti isključivo momenti koji su na fotografijama i ono što je snimljeno, kad prođe određeno vreme. Te emocije, to je neponovljivo. I zato je dron u tim situacijama samo alat. Vi sa dronom nikad nećete uhvatiti emociju. A kada smo kod drona, šta je must have imati, snimiti tokom venčanja? Pa, ono što je must have, to su ti neki kadrovi, svako venčanje je specifično na neki način. I sad, posle toliko odrađenih venčanja i na više kontinenta, neki ljudi odu na posebna mesta koja im znače. Znači, da li su otišli, recimo, evo sada u Herceg Novi, iz Amerike došli tamo. To njima nešto znači. Vi morate imati kadrove Herceg Novog. Vi morate imati kadrove mora. Ako su ljudi došli iz Slovenije u Vojvodinu na jedan poseban salaš i sve svoje prijatelje stavili Slovence u autobus, jer je taj trenutak njima bitan i ta lokacija je bitna i to imaju nešto što njima evocira uspomene, vi morate to da prikažete. Znači, vi morate da imate Vojvodinu, morate da imate polja, morate imati žito koje je tu, nešto što će preneti to. Znači, ako odete, ne znam, na Tajland, ako se cela svadba, znači svih 80 ljudi se preseli na drugi kontinent, pa vi morate imati te kadrove koji će to da njima približe, da to njima da objasne. I sada, te stvari vi ne možete uraditi kamerom, običnom sa zemlje, nego vi to dočaravate kamerom iz vazduha. A ako ste, recimo, Švajcarska ili gde smo već bili, znači te stvari radite tako. Koji ti je bio najlepši ili najemotivniji kadar sa venčanja koji si uhvatio? Pa sada, posle 1000 snimljenih venčanja, iskreno da ti kažem, ne znam. Ne znam, Nemanja, da ti kažem, stvarno ne znam. Ja to nekako ne gledam tako. Više, ja ti ne mogu dati odgovor na to pitanje. A kako gosti sada reaguju na dron? Sad, spomenuo si već zuljanje. Da. Pa, gosti, vi imate klasično pitanje da je neki kolega koji radi s dronom napravio čak i majicu gde je napisao koliko košta, koliko brzo ide i koliko daleko može da odleti, da ga ne bi pitali, znači, i to je oštampo iz prednje i sa zadnje strane, što je meni bilo onako vrlo duhovito, to su vam 3 standardna pitanja koji svi pitaju. Koliko si ti to platio? Aha, da, dobro. A koliko to može daleko da ide? I koliko je brzo. I onda kad sve to kažeš, pa da, znam, ima i moj komšija istu takvu stvar, znači, to, sve ja to znam. Ali, čisto da te proverim, da vidiš. Ali, još uvek je to senzacija. Još uvek je to senzacija, vole da vide, vole da pitaju, vole da vide kadar, šta je, i to je tako, mislim, još uvek tu kod našeg naroda, to je neka, mnogima igračka, kao, pa lepa ti ta igračka. A koji savjet bi dao mladencima koji žele spektakularne snimke venčanja? Spektakularne snimke? Da li i sa njima sedneš pa pričaš, kao, ovo može? Pa da, svakako. Mislim, svako od njih ima neku ideju. I svako od njih je već napravio neki koncept, da li će sad to biti tradicionalni, ili će to biti neki modern, da li će to biti nešto napolju ili unutra. Po meni su venčanja napolju najlepša. Ubedljivo. Sad to ima određeni rizik, kako će se sad vremenske prilike biti. To je sad mač sa 2 oštrice. Treba imati sad petlju, pa reći, ljudi, idemo napolje, bit će to sjajno. Sad kad je ovako malo prevrtljivo vreme, ne znam baš. Ne bi baš bio toliko hrabar to. Jako je važna rasveta na venčanju. To je izuzetno bitna stvar. Jer vi ako imate najlepši objekat, smislite bilo šta, ukoliko nije lepo osvetljen, pa to će biti najobičniji tunel. Možete ga platiti koliko god hoćete. Ako nema odgovarajuće rasvete koje će napraviti ambijent tamo, da ga dočara kako treba, to ne vredi ništa. Tako da, s te strane, dron je nešto što je dobro, što je lepo imati.
U slučajevima da ste napolju, da imate neku lepu crkvu, da su devojke koje vas tu dočekuju sa laticama i bidermajer koji će biti u tim nekim uslovima sjajan, to treba prikazati. Ima dosta venčanja gde, recimo, mladenci dolaze nekim oldtimerom. Pa je sad to sjajno ispratiti, daleko lakše i lepše iz drona nego da vozite kola pored pa da ugrožavate i njih i druga vozila i sebe. Sad je to mnogo lakše. Sad neka venčanja su i na moru, pa se evo imate kadrove sa broda gde brod krstari, pa je sad tamo wedding party. Vi možete i tako nešto uraditi. To su neke kadrovi gde vi to ne možete. Međutim, opet, kada dođe do emocije, do trenutka, do tog nekog osmeha prvog, do prvih suza, tu vi morate već preći sa kadrova sa zemlje. Tu dron neće pomoći. To su te emocije. Da, to je to. Spomenuo si vremenske uslove. A šta radiš kada vremenski uslovi na dan venčanja nisu idealni za letenje? Šta onda? Pa uvek, znači, kao i onaj prva priprema ili sve bezbednosti na prvom mestu. Znači, u slučaju da uslovi nisu idealni, a da postoje, letimo. Bude li padala kiša ili je vetar prejak, ne leti dron. Apsolutno. Zato što taj dron mora i sutra da leti. Tako je. Znači, bilo kakva neka kiša ili nešto da bi moglo izazvati neki potencijalni problem, on se neće manifestovati sigurno taj dan. Neće se manifestovati ni za 3 dana. Ali za 2 nedelje će biti ono, pa ne znam šta mu bi, samo pade. Samo je pao od sebe. To zašto je pao, to je onaj ceh koji je plaćen od pre. Znači, ako su uslovi nisu idealni, nego je to sad nekako oblačno i gde vidiš da on i dalje može da leti, ispoštovat ćemo, uradit ćemo, jer ta situacija se ne može ponoviti. Znači, to se neće ponoviti. Ima dosta infrastrukturnih radova gde se neka važna deonica završava, koja se radi sad. I posle toga neće. Niko neće dovesti novi voz za vas. Vi to morate sad. Ali u slučaju da je vetar ili kiša, to ne radimo. Ima toliko drugih ljudi, pa slobodno pozovite nekog ko je dovoljno hrabar, pa nek izvolite. Da li ti se ikada dogodilo da neka neplanirana situacija napravi savršen kadar? Pa ne. Ne, nikad mi se nije desilo to da neka situacija koja nije planirana napravi savršen kadar. Zato što kad idete iz te ideje, da to je nešto što svako vuče... Znaš, ono može da se desi. Može da se desi, meni nije. Meni se to nikad nije dogodilo. Zato što kad radite neko snimanje, uvek imate pripremu. I ti već sa zemlje vidite šta će biti kadar. Tu. Tako da će i taj kadar odrediti i kretanje vašeg drona, i visinu, i kako će se kretati, i brzinu, sve već to isplanirate. Bilo šta nešto što krene da iskače iz toga, prelazi u improvizaciju. Improvizacija može biti po neki put dobra, ali ono uvek tu da reši neki problem. Znači, vi ste de facto u problemu. Ako se držite plana, tu nema problema. To ide vrlo, vrlo glatko. Tako da ja nisam imao situaciju da je nešto izazvalo sjajan kadar. A najlepši kadar koji si snimio? Najlepši kadar iz drona? Ili fotoaparat? Nešto, onako, što... Pa imao sam sreću, recimo, da je, eto, možda to bilo kad sam bio na Kozniku. To je jedna srednjevekovna tvrđava, vrlo lepa, malo nepravedno kod nas tako zapostavljena. To je bilo 1. januara, pre 2 godine. Gde je oblačno bilo nebo, gde je bila katastrofa, relativno hladno, suvo, ali hladno. Uspon je bio vrlo zahtevan, ne bi se zvao Koznik da nije vrlo oštran uspon. Možda nismo išli najboljim putem, ali smo se baš namučili. I onda, dok smo došli tamo, poneo sam svakako dron, pa sad iz više uglova snimiti, jer ne verujem baš da ću često ići tamo, to je skoro pa do Kopaonika. I kako sam podigao dron, u tom trenutku se otvorilo nebo i zrak sunca na tvrđavu i to je potrajalo možda jedno
5-7 sekundi, imao sam sreće da uhvatim takav kadar, da je ono kao naručen. Znači, ja sam gledao, nisam verovao da je to, eto, tako, nešto mi se desilo, da mi se prosvićilo, to mi je bilo vrlo drago. A drugi kadar, koji je, recimo, bio neplaniran, a meni izuzetno drag sticajem okolnosti, je to da sam radio jedan serijal za radio televiziju Vojvodine o srpskim srednjevekovnim gradovima. I onda u Vojvodini. I onda smo obilazili Slankamen, pa smo išli u utvrđenje tamo u Slankamen, pa Petrovaradin, pa u Rakovac i tako dalje. Vrlo jedna onako ozbiljna priča. Reditelj je bila Svetlana Miljanić. I došao je na red Kupinik, gde sam u srednjevekovnom gradu Kupiniku fotografisao i snimao. Snimao za potrebe televizije Vojvodine, a tamo me je lokalni kustos zamolio da napravim par fotografija iz drona, ako mi nije teško. Usledio je poziv, posle nekih par meseci, gde su me zvali iz Narodnog muzeja Srbije, gde se sprema stalna postavka, i pitali su da li mogu da koriste moju fotografiju. Prvo sam bio u čudu, rekao, kakvu sad fotografiju, šta je? I onda su rekli da je zapravo, nekako su došli do fotografije iz Kupinika, gde ta fotografija na najbolji mogući način oslikava kako izgledaju srpske ravničarske tvrđave i da li bi oni mogli to da koriste. Rekao, može svakako, ne treba ništa da se plati, samo da potpišete autora. Tako da je sada trenutno na stavnoj postavci Narodnog muzeja u Beogradu moja fotografija srednjovekovne tvrđave Kupinika. A koji ti je bio najuzbudljiviji let? Najuzbudljiviji let? Pa najuzbudljiviji let je bio sa starim dronom. To je bilo ovako jedno posebno iskustvo, jer koliko god je to izgledalo da je sad sve sjajno, on je pokazao da ima i određenih tehničkih problema. Ti tehnički problemi su bili to da zbog toga što on je shvatao svega par satelita i zbog tehničke tih nesavršenosti svojih, on se često gubio gde se nalazi, a pogotovo imao probleme sa altimetrom, znači merenjem visine. Tako da tu je došlo do izražaja zapravo poznavanje tog RC pilotiranja. Sam ja video da radeći neki fruškogorski maraton, da on sam gubi visinu. Nešto što je sad apsolutno nepojmljivo. Te vi vidite da on meri visinu, on meri da je gubi, ali i dalje se spušta. I to se spušta izuzetno brzo. Gde vaši refleksi moraju biti na nivou RC pilota ili ti FPV drona, da vi to, on sluša komande, on sve radi, ali u određenim trenucima dobije neke bubice i on kreće da se pomera, da se penje, spušta, jer jednostavno tad baš nije bilo najbolja pokrivenost satelitima. I onda je to moralo da bude stalno neko upravljanje. Možda je bila najnezgodnija situacija gde sam, kad sam kupio Phantom, dokupio neke nove baterije. Nikad nisam nosio novu bateriju na teren, pa da vidim sad tamo šta radi. Nego se napuni baterija sve i ovde sad tu gde se nalazi ovaj novi park između Novog naselja i Detelinare, stavi se nova baterija, dron se digne i stoji u vazduhu dokle baterija ne iscuri. Znači, baterija je prošla bezbedonosnu proveru, dron se vozi levo-desno i sleti i menja bateriju. Standardna procedura, ja ponesem dron, ponesem bateriju, ponesem sve, stavim, uključim, dignem i u jednom trenutku čujem neki lavež. Dron je na možda nekih 4 metara. U punom trku dolazi pas, neki ogroman, ja ne znam šta je to, nešto ogromno stiže, koji hoće da skoči da pojede dron. Psa šeta bakica koja je upalo manje od psa. Znači, baka ne može nikako da zadrži psa. Probam levo, probam desno, da pobegnem, pas je izuzetno brz, mlad, jak, baba ne može
da ga spase nikako. Ja gledam, vreme mi curi, da spustim dole dron, poješće ga pas. Ja ne znam da li je to neki mastiv. Jako je veliki pas bio. I ja dam gas, dron i pravac detelinara. Pa sad vidjet ćemo šta će biti. Pas pravo, baba za psom, pravo kroz park, beži tamo. I do 50 metara, 100 metara, 150, 250, 300 metara, nečem više ni psa, ni to, nikog. I samo jedan put trenutak, aircraft disconnected. Poruka. Sad muke moje, ode dron. Zbog psa. Home point, to je jedan jedini put kad sam to pritisnuo i čekaš. I prolaze sekundi ko sati. Posle par trenutaka, evo slika nazad. I evo ga dron. Međutim, sa dronom se vraća i pas nazad. Tad je nastala bitka sa psom i sa dronom koji ostaje bez baterije i babom koja ne može da ga sačuva. To je bilo izuzetno traumatično. I šta je na kraju bilo? Pa ja sam u jednoj ruci uspeo da zadržim nekako onaj fantom, a drugom nogama sam uspeo da oteram psa, a baba nije uspela ništa da uradi. Zastrašujuća je priča, Nemanja, znači ja ne znam šta je ono bilo. Ono je bilo preko metar i kusur, ogroman. Ali zamisli situaciju da tu je bakica i pas koji je ogroman, pa gde... Ne može baba da povede psa. Da, ne znam, to je sad ta Baba priča gde... strči, babu nosi. Obično se te bakice vuku one male, one bele kučiće, a ovo je, znači Pas je ovakav. Koje su ti omiljene lokacije za snimanje? Omiljene lokacije? Pa, u slučaju da se radi sa dronom, volim velike otvorene, bez bandera, žica, Pasa. Pa, svih opasnih, jel tako, tih problema. Pa, volim tako, recimo, pošto volim da putujem, volim te neke istorijske znamenitosti. To je meni onako vrlo inspirativno, recimo, da radim. Sad, Srbija obiluje tim istorijskim znamenitostima i sad vi možete, recimo, te neke tvrđave, manastire, jako lepo snimiti. To je izuzetno onako zahvalno i lepo. Od Caričinog grada, Gamzigrada, Manasije, Ravanice. To je sjajno, to je jako, jako lepo, onako inspirativno. To nije komercijala, to je nešto za svoju dušu. To je nešto gde vi vidite to iz drugačijeg ugla. I to su onako divne uspomene. Pa taj Koznik, recimo, da me vreme poslužilo, ili tvrđava Maglič iznad Ibra je nešto izuzetno, to vredi videti svakako, ili Sokolgrad. Da li tvoje obrazovanje nečemu u tome doprine? Pa to je da, pošto sam ja diplomirani istoričar, to je jedna veza svakako, gde vas vaše neko interesovanje vuče, a onda s druge strane sa profesionalne to gledate da nekako dočarate na najlepši mogući način, da date neki svoj umetnički pečat svemu tome. Da li ti se ikada desilo da ti dron pobegne u sred važnog snimanja? Pa nikad mi se nije desilo da dron pobegne. Jel da izgubim kontrolu ili nešto. Zato što uvek držiš do toga da je ta bezbednost bitna i uvek gledaš da ne pređeš tu neku granicu koja je bezbedna, da ga ti odvezeš negde gde ćeš imati neku optičku prepreku, da se nalaziš u nekoj hali, da ga voziš iz automobila, gomila tih stvari, to ne. Znači, nikad se nije desilo da dron bude, jer daleko je praktičnije i bolje otići lično tamo i promeniti svoju fizičku lokaciju, jer ćeš na taj način i sačuvati baterije, i trajaće ti duže, i bit će bezbednije sve, nego da si sad odvezu dron negde daleko, pa ćeš sad tamo nešto uhvatiti. Jedan put se desilo da je otvorena pruga, neka, i gde voz ide prvi put po toj pruzi. I sad sam ja ušao u voz i krenuo, sve je bila ta neka brzina, i kad je brzina, uvek je problem. Znači, uvek morate dati vremena snimatelju, dron operateru, bilo kome da se pripremi. Bilo je vrlo zahvalno, to je ravnica, ide voz, idemo prvih 500 metara, 2 kilometar, kilometar i po, 2, i ja vidim da dron je stao. Dron više ne ide, dron me ne prati.
Šta je sad problem, šta se dešava? Pa dron je podešen da od home pointa može da se udalji 2 km. Kao što mu podesite visinu, tako se je podešeno i koliko može da se udalji. Zaustavljaj voz, skoči, stani, sve. Srećom, nije bilo tu nikakvih, pruga je zatvorena, to je probna vožnja, ali vi ne možete da idete dalje. Vraćaj voz, vraćaj celu kompoziciju. 2 kilometra nazad, da. Sad uzimaj, spuštaj, resetuj i teraj. To je to kad radite u brzini. Kad radite u brzini, to je recept za problem. Pored psa, balona, da li je bilo još nekih bolnih padova? Bio je jedan bolni pad, to je potpuno moja greška. Kad smo radili taj dokumentarac o Romima, gde sam video kako ide jedan kroz njihovo naselje, izlokan put, loše, stare kuće, gde ide zaprežna kola, konj neki vrlo star tako, vuče jedna zaprežna kola sa tom nekom sekundarnom sirovinom i rekao, ovo je fantastično, sunce zalazi, ovo svakako mora da se digne, uradi da se digne. Spremim ja dron, dignem, dođem do njih i na najneverovatniji način žica neka koja je bila razvučena, koju ja nisam video, znači jednostavno nisam video gde je neka žica razvučena, se zaplela između tela fantoma i rotora. Znači, to imate de facto možda 2-3 mm prorez. I žica je tu, on nije detektovao prepreku ni ništa. To je kad radite brzo, znači brzina je recept za problem. I sad stoji dron, leti, propeleri se okreću, stružu tu neku žicu koja ne znam šta je, i tako je sad razmišljam. Kako sada spasiti dron? Šta sad uraditi? Znači, gore ne može, dole ne može. Znači, sad jedino može nešto nazad, pa ćemo da vidimo šta je kako. Međutim, ne znam šta se desilo, ja sam njega povukao nazad, da se on sad kao, kako je ušao, tako će izaći, pa nije baš tako išlo. Srećno, to nije bila neka velika visina, to su nešto nogice stradale, to nije bilo nešto, bog zna šta. Ali to bilo nezgodna situacija. Nisam vidio tu neku žicu da je razvučena za ne znam zašto. I evo, stigli smo sad do samog kraja. Šta bi nakon ovoliko godina iskustva poručio nekom ko želi da uđe u ovaj posao? Za posao snimanja dronom ili generalno snimanje opšte? Snimanje dronom, videograf. Pa, šta bi preporučio? Pa, posao je sjajan, lep. Vi ste svaki dan druga profesija. Znači, vi možete se odlučiti da radite venčanja, da se usko specijalizujete, pa radite to samo vikendom, znate kad su venčanja, ili možete proširiti posao. Ako ga proširite, vi ste svaki dan nešto drugo. Možete biti građevinac jednog dana, sutra ćete biti poljoprivrednik, trećeg ćete biti, ne znam, stočar, radili smo i to. Možete biti vozač, reli vozač, možete biti svašta. Stalno ste u kontaktu sa ljudima, toliko je široko da jednostavno ne može pasti sve to na pamet. Možete se baviti turizmologijom, da budete tamo neki turizmolog snimati. Možete raditi dokumentarce. Sjajan je posao. Uvek se držite onog nekog vašeg umetničkog doživljaja kako vi to vidite, jer taj posao zahteva neki lični pečat. Taj lični pečat je ono što vas preporučuje i ono što vam nemojte kopirati, nemojte gledati kako drugi, svakako pratite tehniku, pratite te neke tekovine nove koje su sad šta je, ali nemojte se povući jer nićete vi biti oni, niti ćete biti vi. Stalno ćete biti u raskoraku tom. I onda, to je, kažem, opet nešto što vam donosi te klijente, taj vaš lični pečat. Ako imate dron, pa to je još sagledavanje nečega iz potpuno druge vizure, iz drugog ugla, gde vi stalno dodajete taj neki kvalitativni moment što vas izdvaja od ostalih. Tako da je jedan divna profesija. Marko, hvala što si bio gost. Hvala tebi, hvala puno.
I stigli smo do kraja današnje emisije. Mi se vidimo ponovo za 2 nedelje, a do tada lajkujte ovaj video, zapratite moj kanal, ako hoćete možete ostaviti i neki komentar ispod. Zapratite me i na društvenim mrežama za sve zabavne stvari koje se dešavaju iza kulisa, a za vesti i novosti neka kanal Eren Crafts bude vaša svakodnevna navika. Ja sam Nemanja Gruin i mnogo vas pozdravljam. Ćao! S ove visine vidiš sve, grune